Ja kažem da njegove odluke važe onoliko koliko je neko spreman da ih prihvata i koliko je spreman da ih provodi. Meni je veći problem i tužan sam što drugi neki ljudi koji se bave politikom ili su u političkom životu Republike Srpske ne izađu i snažno ne kažu da ne može da dođe neko sa strane da nam nameće odluke. To je ono što je u ovom momentu pravi problem ili izazov kada govorimo o samom srpskom narodu. Ja mislim da svi jedinstveno treba da kažemo da takvo ponašanje ili uopšte takva praksa nije prihvatljiva i ne treba da bude prihvatljiva nigdje u Evropi, a tako onda ne treba da bude prihvatljiva ni u Bosni i Hercegovini. I upravo te pukotine su pukotine koje ti ljudi sa strane traže. To je da postoji spremnost pojedinih Srba i pojedinih političkih aktera da takve odluke prihvataju. Formalno kažu da nisu za to, ali suštinski nisu spremni da preduzmu bilo kakvu akciju. S te strane je neophodno prije svega da se svi ujedinimo i da svi na takav način kažemo da takva politika ili takva praksa nije prihvatljiva, jer to jednostavno nije normalno funkcionisanje, niti normalno društvo može da funkcioniše pod tim principima ili tim standardima. Takve odluke se ne mogu provoditi, ne zato što je to stvar odluke nekog čovjeka, već zato što narod u Republici Srpskoj ne želi da prihvati da mu neko sa strane može objašnjavati kako treba da živi u budućem periodu.